Ha? Idemo? Da, ima još puno. Vidi kakav cvetni aranžman. Izvolite, uđite, slađajte se. Izvolite, Enoče, jesi vidio lepši cvetni aranžman? Izvoli. Sreće nam ima. Ništa, uživaj. Ma ništa, uživaj. Neću ti pokazati ništa. Nabijem na kurac, sad ti kažem. Svako ko ti je nešto napisao na mene, te fanatike koji se ti sama boliš... Ne, izvini, tvoj, ja se ne plašim penis. Nikoga. Ne, ja se ne plašim te nikoga. Te koji ti mene pričao, već se plašim. Tebe vole su mene pozdravili i poslali mi čestitku. Koji a neko mi je na, ona tvoja sa tačkicama još neka. Okej. Okay. Da, i još nešto da znaš. Dobro, nisam znala da si rekao. Nisam znala da si rekao okay. Da sam ja opštila sa sestrinim mužem, prvo, bolesniku bolesnik. Prvo, tebi sestru ne poznam i ne znam da bolesniku bolesnik. Stani da ti objasnim nešto. Smanjeni tonovi i frekvencije. Ja prvo ne poznajem tvoju sestru. Naravno ne da ne poznajem. Da sestra... Kako možeš tako nešto da kažeš? Možeš saslušat me. Ne znam da li ti sestra ima muža, bilo šta. Ja jesam neko ko kad se iznervira i kad plane i kažem rekao, svašta. Ali nisam rekao to, nego na osnovu one tvoje prijateljice koja se predstavljala lažno da ti je rođena sestra, a s kojom ti više nisi dobra, sam ja čuo da se posvađala s tobom radi momka. Pa sam ja rekao ovdje jedan put, samo to znam da sam na kauču rekao da si sa lažnom sestrom se svađala radi razmijenjenih momaka. Ja nit poznam kakvih tvoju... razmijenjenih momaka? Prvo ne znaš ni šta pričaš. Okay, u besu malo ja razmišljaj sam... šta pričaš, okay, znaš? Okej, okay, ali znam da sam rekao za tu budalu s kojom nisi dobra, koja se meni predstavljala tvojom rođenom sestrom. A ti znaš dobro i koji šta? Meni lepo u čestici piše da si rekao da sam ja opštila sa sestrinim mužem. Nek mi popuše penis ti koji ste poslali čestitku. A ja ti kažem šta mi piše, ali nema veze, svako mi, govori o sebi nek ovde. Nek mi poližu testis. Govori o tebi nek kako si ti. Nek mi popuše penis zajedno s čestitkom. Da. Nisam puno bio ni ne prijatelj. Okej. Okay. Ili ima još, a? Ima. Eto. Joj, peco, stavi tamo, samo da se... Jel ti teško? Ne, pozivim se čuti. Samo da se izvijem, ja. Noge mi otpale. Mislim da si dobila najviše Peco, hvala ti. To je najmanje što mogu biti. A? Gde je da vidim? Jo, sad da vidimo šta ćemo s tonim. Krivo mi što sam neke stvari ovdje tek shvatio. Va, videla sam preslatka. Va, preslatka. Popi nešto i lezi da spava. Jo, majko moja, preslatka je. Ovdje piše Anita. Ne piše.